Nisam mnogo očekivala od Kalifornije. Nisam se nadala novim prijateljstvima, a još manje da ću da naučim da koristim računar. Ako mene pitate, ja se nisam mnogo promenila. Bože, mama, pa šta si tu radila sa sobom? Moguće je, do duše, da sam konačno odrasla. Kaljave gume. Nova domaća serija od 13. februara, subotom i nedeljom u 20 na Prvom.